U Centru za obrazovanje i kulturu Božidarac 14. novembra svečano je otvorena izložba Moje današnje gošće. Ona će trajati sve do 28. novembra. Te smo danas na naše veliko zadovoljstvo, sigurno sam i vaše, ugostili Mirjanu Kljajić. Dobar dan, dobro mi došli. Dobar dan, dobro vas našla. Pre svega da vam čestitamo, evo, otvorena izložba 14. novembra. Hoćete malo da nam kažete kakve utiske nosite posle tog otvaranja? Hvala vam prvo na čestici. Zaista sam oduševljena. Bio je veliki broj ljudi. Izložbu je otvorio slikar, naš poznati slikar, Miroljub Filipović, Filimir. Dosta je bilo gostiju. Inače, moram da kažem da ne bih danas bila ovo što jesam, da nije bilo mog profesora, Miodraga Elezovića, magistra slikarstva. Vi ste, ukoliko se ja ne varam, izvinite što vas prekidam, vi ste završili veterinarski fakultet. Jest. Kada se javila ta ljubav prema ovoj, da kažem, umetnosti? Pa još kao dete sam volila da slikam, da crtam. Međutim, isto tako volila sam da imam životinje. Imala sam u kući kuce, mace i tako. Međutim, kad sam završila gimnaziju, odvojila sam se između te dve ljubavi, slikarstva i veterine. Ali isto tako volila sam i da pišem. I, znači, pri samoj odluci upisala sam ipak, pošto je prevagnula ljubav prema životinjama, veterinarski fakultet. Ali ta ljubav ka slikarstvu je ostala, uvijek je to tinjalo u meni. Tako da, evo, jednog dana, znači, u stvari predno 7 godina, počela sam intenzivno da se bavim slikarstvom. Tako da sam imala, ovo je moja druga samostalna izložba, imala sam međunarodne izložbe, kolektivne izložbe. Tako da posetioci koji su vidjeli slike zaista su bili oduševljeni. I jako je važna ta komunikacija između slike i gledaoca. To je jako bitno. A moram da kažem da su i boje veoma važne. Uglavnom je dosta kolorita. Nekako ima dosta toplih boja. U početku sam radila venecijanske panorame, priobalja sa rekama, urbane pejsaže. Međutim, unazad 2 godine bavim se ljudskom figurom, zatim ženskim likovima. Pa zašto ženskim likovima? Žene su uvijek bile inspiracije umetnika hiljadama godina. One su bile muze. Žene su simbol materinstva, znači plodnosti, ljubavi. One su uvek bile obožavane, one su slavljene. Tako da, eto, kroz moje slike htela sam da prikažem žene onako kako ih ja vidim. Tako da, baš na ovoj izložbi ima dosta i ženskih likova, ali isto tako moram da kažem da, pogotovo u večernjim časovima, kad je proleće, kad je leto, naravno i kad je zima, volim da šetam ulicama, volim da šetam parkovima i da posmatram tu jednu svetlost između tame i svetlosti. Znači, kad zalazi sunce, ta igra svetlosti i senki je jako isto važna. Da li postoji možda neki komentar koji biste izdvojili? Eto, 14. je otvorena izložba, neki koji vam je posebno drag? Pa, izložba se zove Po taktu unutrašnjeg zvuka. I baš jedna moja drugarica pitala me zašto Po taktu unutrašnjeg zvuka. Kaže, to je divan naziv, inače izložbe, jel? A i same slike, jer se radi o jednoj klaviristkinji koja svira. I ja sam rekla, pa Po taktu unutrašnjeg zvuka, zašto? Zato što kao umjetnik, jel? Znači, doživljavam sve ono što me dotiče, te emocije, tu imaginaciju, sve te vizije koje umjetnik sanja i u budnom stanju. Sve to ima neku svoju boju, neki svoj zvuk. Tako da, eto, upravo i izložba se tako zove, a i ta slika, i ona je bila zaista oduševljena. Bilo je divnih komentara kako su sjajne slike, kako ju dotiču, kako izazivaju emociju kod njih, što je jako važna ta komunikacija. A moram još nešto da vam kažem. Znači, u umjetnosti, i zaista to mislim, znači, danas se vode ratovi, razne te politike u celom svetu. Ali znate koja je najlepša komunikacija između ljudi? Upravo umjetnost. Umjetnost svi razumeju. I tu nema ničega lošeg.
tako kad bi svi bili nekako u tome, kad bi tu emociju davali iz sebe i sijavali, bilo bi predivno. Je li imate onda negde utisak da se zapravo kultura negde vraća na mape Beograda ili uopšte nikada možda nije ni odlazila? Dosta se polemiše o tome. Pa nikada nije ni odlazila. Samo nekako čini mi se da u zadnje vreme možda se manje posvećuje pažnja tome, ali ima jako sjajnih i mladih umetnika, slikara, mislim ne samo i slikara, nego i pesnika i književnika, jer se krećem u tim krugovima isto. Tako da kultura kod nas ta postoji vezano za umetnost. Ali mislim da treba malo dati više pažnje tome, više mesta i za slikare, za pisce, za umetnike i tako da. Jel pripremate možda neku treću izložbu? Šta ćete uraditi eto posle tog, da kažemo, 28. novembra kada se zatvori izložba? Da li ćete malo da odmarate? Da li vam je ponestalo inspiracije ili to ne može da se desi? Znate šta, ja jedino mirujem kad spavam. Jedino tad mirujem. Inače, imam jako mnogo slika koje još nisam mogla da izložim, pošto je to manji prostor, jedan. Ovdje sam izložila samo 22 slike, ali ove ostale čekaju, naravno, za druge izložbe. A uvek ne mogu da ne slikam. Znači, svakodnevno izvojim bar neko vreme za slikanje. Šta je potrebno za slikanje, u stvari? Potreban vam je mir. Da vas niko ne ometa, da uđete u taj svet. Teško je osvojiti belinu platna. Nije to lako, da, verujte. A znate kad je slika gotova? Kad vas ona pobedi. Aha. Da, tad je slika gotova. Da li možda možemo da obradujemo sve one koji iz nekog razloga možda ne stignu do 28. da posete vašu izložbu? Da li ćete možda ponovo izlagati u Beogradu? Da, naravno, izlagat ću opet u Beogradu. Inače, sad mi je jedna slika bila na 31. oktobarskom salonu u Kovinu i baš sam je preuzela ovdje sad za ovu izložbu. Biće, naravno, izložbi, ali sad još ne znam te termine. Da. Ali družit ćemo se, sigurna sam, u narednom periodu. Eto, možemo i kada se završi izložba da negde sumiramo utiske i eto da najavimo za sve naše gledalce koje smo, sigurna sam, zainteresovali ovom pričom. Naravno. Hvala vam još jednom najljepše na ovom gostovanju i evo zajedno da pozovemo naše gledalce da vam se do 28. novembra pridruže. Hoćemo? Da, hoćemo. Dakle, Centar za obrazovanje i kulturu do 28. novembra. Vi ste tamo tokom čitavog dana? Jeste, uglavnom u poslepodnevnim časovima, da. Oni rade do 7 sati uveče, tako da eto, pozivam sve gledalce da mogu da posete moju izložbu pod nazivom Kontakt unutrašnjeg zvuka. Hvala najljepše još jednom. Hvala vama. A mi, poštovani gledalci, nastavljamo dalje.